Opština Aranđelovac obezbeđuje sredstva kroz projekte koje realizuje sa Republikom i to one koji se odnose na infrastrukturne radove, zatim u zdravstvenom centru, rekonstrukcija školskih objekata, vrtića, izgrađuju se mostovi i mnogi drugi. Osim toga, važno je naravno voditi računa i o kulturnom razvitku i u tom smislu nekoliko projekata su ustanove kulture i opština pripremili i to je prošlo kod nadležnih ministarstava i kancelarija u Republici. Tako da znamo već 10 miliona stiže za rekonstrukciju dvorane Park koja je izgrađena davnih 60 nekih godina. Tu su i sredstva tekuća za programe SMOT, za muzej su odobreni brojni projekti od nadležnog ministarstva i evo prilike da od Marije Eles, zamenice predsednika Skupštine opštine Aranđelovac, čujemo koliko je važno poklanjati pažnju i ovom društvenom segmentu i kakva je saradnja kada govorimo o republičkim institucijama. Nekako kada je kultura u pitanju, tu sam baš naročito ponosna, ove godine posebno, i na sve ustanove naše koje se bave kulturom i na ceo taj tim koji je pohvaljen od strane Ministarstva kulture, što mi je jako drago. Taj timski rad je pokazao koliko je bitan i koliko ima uspeha. Evo, u našem slučaju, vi ste pomenuli bioskop, naravno, pošto je to nekako najveća investicija što se tiče kulture koja će se desiti sad u narednom periodu. Projekat nazvan simbolično Rekultura, naš projekat, prošao u Ministarstvu kulture. Dobili smo 7,5 miliona dinara od samog ministarstva i naravno opština će se 30% učestvovati u rekonstrukciji našeg bioskopa. Pomenuli ste još koje davne, 60. neke kada je sagrađen, a nekako se uvek setim jednog poznatog književnika koji je rekao: kada god uđem u neki grad, pogledam da li taj grad ima bioskop. I ako nema bioskop, onda mnogo toga mu fali. Tako da, posle ove rekonstrukcije našeg bioskopa, naš grad će biti mnogo, mnogo lepši i stvarno jako sam ponosna na sve nas, zajedno na celu lokalnu samoupravu, zajedno sa predsednikom opštine, baš zato što na kulturu stavlja baš na visoko mesto kako i treba, a sa obzirom da nam je 160 godina osnivanja naše opštine Aranđelovca ove godine, mi smo prosto na toj nekoj godini jubileja, tako da ćemo svakako i prirediti i kulturan bogat sadržaj i tokom cele godine, a posebno za Dan grada, jer kažem, 160 godina je od osnivanja grada, što je veoma značajno. Što se tiče samog Centra za kulture, imamo i nekih 120.000 dinara, isto što je Ministarstvo kulture na drugom projektu opredelilo za savremeno stvaralaštvo zajedno sa nacionalnim manjinama, ali nekako ovaj projekat ove godine je stvarno najznačajniji, ja se nadam. Mi non stop konkurišemo da će ih biti još, a tako da ne odustajemo i kažem, tim koji radi je veoma veoma skladan, veoma bitan, prosto kad smo u timu onda možemo mnoge stvari da uradimo, što se i pokazalo. Pomenuli ste smotra ove godine, znači sad čekamo letnje mesece, naravno to su meseci za smotru, otvoreni smotre, Ministarstvo kulture je dalo 800.000 dinara ove godine za ova dva simpozijuma Svet keramike i Beli venčac, i tu će biti bogat sadržaj i program, to ćemo pričati u nekom drugom prilikom, naravno, o smotri i o programu. Sad smo više za ove projekte, šta se konkretno radi. Biblioteku isto moram da pomenem, izlog biblioteke koji je jedan deo je završen i isto tako nadamo se da će i drugi
deo do kraja godine biti završen. Ako ne, onda iz budžeta Ministarstva kulture, onda sama lokalna samouprava će pomoći, jer biblioteka sada mnogo bolje izgleda i savremenije, i prosto taj deo, ta druga strana izloga isto treba se završiti. Muzej radi vredno kao i svih ovih godina, dobili su 3 milijone dinara od Ministarstva kulture, nastavlja se rad na dvorinama, onda naravno moram da pohvalim, i svi su je pohvalili, svi koji su došli, gledali su ovu multimedijalnu izložbu posvećenu Prvom srpskom ustanku u Orašcu. Preko milion dinara je Ministarstvo kulture opredelilo za tu izložbu, koja je stvarno izuzetna i svakome bih predložila da ode da je pogleda. Nastavljamo, eto, to je ono što je najznačajnije do sada, nadam se da će biti još projekata, ima ih, samo čekamo odgovor i radimo i dalje, naravno, to se podrazumeva. A što se tiče samog bioskopa, vraćam se na početak, radovi svakako se planiraju do kraja godine da budu završeni. Znači, ne znamo tačno mesec, koji će biti mesec, ali bitno je da će biti završeni do kraja godine, s tim da ćemo najverovatniji pozorišni festival, nećemo razočarati publiku nikako, nastavljamo sa festivalom, ali ćemo ga negde pomeriti i ostaviti da bude to baš otvaranje novog bioskopa sa pozorišnim festivalom.